Pa napravite malo razmak. Kolika gužva je. Noga, diskvalifikovan. Diskvalifikovan, Trajanović, diskvalifikovan. Ajde, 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 vozi, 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 vozi. Ne, propustio sam pad, dođe vola. On je napravio salto. Salko, a? Ja sam pokušao da pratim Namira, ali... E, ajde, bar još jedan pad da vidim ovde, ajde, ajde, ajde. Da ne snijem za dž. Ajde, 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 kreni, kreni, kreni. On je išao preko tamo. Ajde, pao. Bravo. Ajde, šampione. E, sreće da imaš to svetlo na kacigi, inače ne znam kako je prošlo. Ajde bre, vozi preko kamena. Šta razmišljaš sada? Ga isforsiramo. Preko, preko. Preko, preko. Nešto mu se ne mili. Da, više, paš će mrak jebote. Treba ti brzina, ne? E, ovo ide na Facebook obavezno. Đuro, Đuro, stani. Moraš se početi. Sad u Rika. Svaka čast. Preteram malo. Sale,